Е, бой. И pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu Jungle A to Z, ja se nabavljam ljudi. Konačno, svi ste čekali da se vrati, Jungle A to Z, vrat je tu. Obećao vam je da će završiti serijel, završiti serijel, brate, ne znam da pričam. Zašto su ispraznili se opoštili? I kako to drugačije da uradimo, već ću da krenemo sa Jonetom, Šonetom u džungli. A vraće su tu, svi smo tu, smijemo se i uživamo ljudi, zato što je Jungle A to Z. Račen, to je jako bitno. A, vama kreće škola od sutra, ja nemam pojma koji mi je bio prošli game. Prošli game je, evo, prošli game vjerojatno bio Yasuo, sad igramo njegovog burazera Yoneta. Evo su i runi masteri za brata Shoneta, znači ono, prebacit ću vam prvo kako radimo career, šta radimo, ali hoću da svi izgrmite sa rajkom, jer znate kako to ide, dva somića rajka za Jungle A to Z, pošto se vrati jedan som ovde, jedan som ovde, i ajmo ljudi da krenemo mi u tu novu epizodu Jungle A to Z-a. Startujemo red buff, zato smo i počeli Hunter s talisman, s obzirom da talisman, kao što znate već, brat vam je to objasnio milion i dva puta, je mnogo dobar za ove AOE kampove, bože, za ove kampove kao što su raptori, golemi i ostalo, jer na njih mnogo lakše radite sa tim itemom. Uzimamo double drugo, mislim da nećemo imati velike poteškoće da očistimo džunglu, smajtovat ćemo golema. I onda ćemo da idemo ka raptorima i jelite da čistimo botlane gdje ćemo bacimo prvi gank. Da, isto kao što je pričao brat, s obzirom da se vratio serijal, moramo malo taj prvo edukativan deo pa ćemo onda se zajebamo. Uvijek gledajte šta želite da gankate, gdje želite pravite plejeve. I botlane je 1 kroz 1 pozicija gdje ja želim da pravim plejeve, ali tako. Imamo Brauma, gore imamo Kali Zeda, Rrli, ne možemo ništa radimo. Brat vam lupa speed up, čistimo raptore, vidjet ćemo šta ćemo posle i onda idemo da gankamo bot lane i napravimo tu prvu smrt. Prva smrt! Stakujem Q. Sa nastakovanim Q-om idemo odmah na bot. Ajmo. Ajmo, ide akcija! Ide akcija, bre! First blood! Ok, niko ništa nije video. Daj meni kill. Ništa uradio nisam, ljudi, i uzao sam first blood. Lagano. Znači, omašio sam double. Ne, omašio sam Q. Istekao mi je Q, tako da sam bacio Q prazno. I lagano uzao first blood. Gde ćeš bolji početak? Oj, kako se zove Jungle A to Z. Gdje ćeš bolji uvod, ljudi? Ajmo da ga gazimo, ljudi, idemo da probacimo neki zanimljiv prije. Let's go! Za malo, ljudi. Tako blizu, a tako daleko. Znači, jedan basic koji sam ubacio, mislio će dovoljno imati damage da ga je ubije. Ali nije, nema veze, uzeli smo njegove raptore, radimo svoje raptore, farmamo i ja kad se naskirujem, ljudi, ja ću budem najjači. Znači, niko mi ništa neće moći. I am invincible! Invincible! Yeah. Ne znam da li ga dobijem 1 na 1. Ali ako ovako igram, ne. Ma dajde. Ajde, udaraj. Udaraj. Udaraj, bato! O! Opa! Doktor! Reši! Kako smo ga clean pogodili sa QW-om. E, damage, ljudi, ko ne zna šta radi, heroj i dalje, ja znam da je već napolje, ono, heroj je toliko dugo, trebalo bi da znate realno šta radi heroj. Mada nije, ali skoro nisam znao šta mu rade sve magije. E, kada bacite 25% damage-a koji uradim, tokom E-a, kada se vratim, vrati se, on, uradi dodatnih 25%. Tako da, ako ja bacim E i lik iznabadam u glavu i skinem mu sama damage-a, kad bacim E, ono će da uradi još 250 damage-a, tako da, brate, bije i on broken heroj na max. Znači, heroj je broken, više broken nego Yasuo. Ja mogu da idem na njega. Failove. Bam, moj. Ok, imamo Q da preskočimo zid. Okej. BAM! Preko zida. Beži. Dođi. Debil! Okej. Živ sam. Ovo nije. Dosta.
Od koga je mnogo? 4-0 ljudi. Kakav game? Kakav game za početak? Kakav game? Realno sam doktor na ovom heroju. Koji gledo trovo event koji smo osvojili 3-0, brate, vidjeli ste brata kako gazi na Ionetu. Ako niste, ne znam što niste. A i ako me ne pratite na trovu. Što me ne pratite na trovu? Brat streama svaki dan. Sad kad vam je škola taman, na ono, umoran, vraćaš se iz škole, nema šta da radiš, brat streama. Tako da, somovi, stižem! Stižem! Opa! Opa! Lomi! Nemojte da bacate uviti. Ajde, bato! Ja nula damage. Nemoj to da mi radiš. Nemoj to. Dodge! Levadonski! Sve sam dodge. Ne beži, umrećeš! Daj da se flash. Mor. Jackson, nemam dovoljno damage-a. No. Fuj to. Ideš. Ideš ti, idem i ja. Opa! Max range. Ajde. Stan. Moj. Stižem. Umro sam. Jebi ga. Bam bre! Kako je dobar ulti i kako volim ovaj ulti, ljudi. Ovo što bacimo, ljudi. Ovo što mogu da bacim je ulti. Koliko je broken combo. Viga Lucian. Viga Cigan. Ajde bre, udari basic više. Opa. Sam ja pao. Pa. Au, seci ono, ubacuj klip. Lucian damage, ljudi! Lucian damage, Infinity Essence River, brat! Infinity Essence River! Dva najskuplja item u igrici. Brat me otvorio iz dva udarca. Umri! Bam! Double kill za double aim-a, bre! Kako je ovo bilo clean? Kako je ovo bilo clean, ljudi moji? Gdje je moj damage? Ok, ja ne živo. Neee! A lepo sam odigra. Lepo sam odigra, iskri. Što ja ne radim ovom liku damage, vrati? On ima Ninja Tabi, Red Smite i Bramble Vest. I ja sam mrt. Kako ja da dobijem ovaj game, ljudi? Kako vi meni recite kada Gragas u životu pored Akali i Brauma, on brat builda Bramble Vest i Ninja Tabi? Bramble Vest i Ninja Tabi. Doktor igrice! Ajde, ostanemo svi ovdje u ćošku i da pravamo. Kako sam ja doktor? Kako sam ja doktor? Ma bre, reši! Jana, damage. Dobro.
Treba nam Dead's Dance i moćemo nešto da radimo. Ja ubijam ovog, ja koljem Lucijana. Ja ga prediktujem gdje baca je i koljemo ga, realno. Ali sam sam, ljudi, sam sam. Ne vredi kad 9 igrača ne znam igra. Kako me prediktovao, brat? Ono, pa je svako. Dobro. Možemo i njega. Nema, teori. Brat smrfuje. Realno ja igram ovaj game jako, jako lepo. Ali malo je preteško da se dobije. Idemo back. Kako budem mogao zmaja. Ali ovaj game je, ljudi, nažalost, gotov. Kao i uvek, jungle diff. Eating hard, Malphite ima ult. Ja mogu da provam nešto da uradim, ali od toga nešto se niže neće desiti. Jer je mid najbroken role igrici, ljudi. To je bilo to za ovu epizodu Jungle Into Zia, znate kako to radimo, radimo one take uvek, dobijem, izgubim, nije ni bitno, bitno da vam pokažem šta ja to radim, kako ja to radim i zašto ja to radim i kako igram te heroje. Tako da, jebi ga, bratić je nažalost izgubio game, jer ono, realno nije bilo do mene, ja sam se potrudio na max, i tako da je bg. Ono što je vama činiti ako ste uživali u ovom klipu jeste da obavezno lupite taj like, da se subscribe-ujete, da dođemo na ta tri soma lajkićila kao što smo rekli. Naravno, ljudi, da uzmete i da opalite taj subscribe da bi znali uvek kada brat izbacuje klip. I naravno, jedan veliki pozdrav za svu braću na live streamu sa trova koji su gledali. Live kako snimam Jungle A2Z, brat streamuje svaki dan tamo, tako da obavezno idite, zapratite me, evo ga ovdje trovo link. Tu su svi, i Guh, i Sajna, i Nina streamuje tamo, i ne znam, i Lux. Svi se lagano probacuju na trovo, ali odličan platforma, tako da dođite. A mi se gledamo u sljedeći epizodi Jungle A2Z-a, a do tada, peace!